Iz Novog Sada. Dobro. Može i to. I baviš se muzikom? Samo muzikom se bavim. Nije ti neprijatno ako se malo nasmijemo, stvarno ovakav razgovor koji vodimo. Ne, Samo po tebi nije neprijatno, nama je cool to. Dobro, znači baviš se muzikom onako, samo amaterski. Profesionalno? Profesionalno, baš. Imaš neki band, nešto? Sviraš klavijature? Sviram ovu... Okej. Kakvu muziku voliš? Zabavnu, narodnu? Pa Zabavnu. Narodnu? Ovo sve. Sve. Neviđeno, simpatično. Šta ćeš nam otpijati danas? Od ovog... Da samo otpevaj. Prepoznat ćemo mi. Važi. Ajde, izvoli. Sam malo. Nemoj, molim te, bez treme. Nije ljubav stvar da bih ti je vratio, gledaj to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje. Ova ljubav samo moj je brodolom. Ćemo čuti još jednu. Ali, bro, samo ću ovo, ću, bro, da probam ovu, bro, da imitiram. Da imitiraš? Slobodno, šta god, šta god. Badabudej, badanina, bubave, badabudej, ma-na-na-na-na-na-na-na, badabudu-ba-ba, badabudu-ba-ba, badabudebo-po, badabudebo-po. Verum-bam, verum-bam, badam, verum-bam, badam, wow. Badam, ba-ba-ba-ba, badabudebo-po, badabudebo-po. Verum-bam, verum-bam, badam, verum-bam, badam, wow. Odličan, si ideš dalje. Ja bih tako volila da nešto... Drago mi je. Reci hvala vam žiri. Otpevaj. Hvala vam, žiri. Nove stvari. Hvala vam. Ćao. Yes!